Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Dobar dan, poštovani gledalci, pratite intervju produkcije Balkan Info, ja sam Nemanja Oblaković. Moj današnji sagovornik je profesor Alek Račić, akademik Razvojne akademije Srbije. Profesore, dobro nam došli. Bolje vas našao za vas, uvek vi to znate. Volao bih da su neke vedrije i časnije teme na stalu, ali znamo o čemu se govori poslednjih meseci, znamo šta je uopšte dominantan diskurs i eto, tek pre nekog vremena su žrtve uvećane, tačnije uvećane su za šire javnost, po podrumima i po kuloarima se odavno diskutuje, nagađa i licitira sa ljudskim životima, pa da li se zna konačan broj, 6, 7 ili možda i više cifri? Ne zna se, vidite da je to... Pazite, mi imamo bogato iskustvo kao narod time kako se manipuliše žrtvama. Znači, videli ste kao što je bilo recimo u ratu u Bosni i Hercegovini da se leševi prebacuju sa fronta u neke jame na područjima koji su po 50 km daleko, tako postoji ozbiljna verovatnoća da se to radi i sada. Sećate se, pre jedno mesec dana je recimo bio jedan pokušaj kontraofanzive ukrajinskih snaga prema Rusiji i u jednom naletu Rusija je upotrebila to jedno ovako agresivnija neka oružana sredstva. U jednom naletu je 5000 boraca izgubilo živote. Šta je bilo sa tim leševima? Gde se one tovare? Kako to ukrajinska vojska s njima manipuliše? Dakle, to je širok dijapazon mogućnosti koje, verujte mi, čak ni ozbiljni vojni analitičari ne umeju da pobroje sve mogućnosti kako može doći do manipulacije leševa, a kamoli da vam neko kaže ja znam tačan broj koliko je, tako da postoje manipulacije s tim leševima koji su sa fronta, pa sa svim ljudima koji su umrli umeđu vremena od nekih drugih razloga, žargonski rečeno prirodnim putem, od nekih bolesti, dakle, svakakve manipulacije se tu vrše, tako da jednostavno tu pravi pristup informacijama, pitanje da li iko ima, jer je to jedna onako zona u potpunom haosu, gde eto ne vidimo kraj tih dešavanja, što je najgore, a svakakva manipulacija se dešava i ove konkretno što ste me pitali, manipulacije sa ljudskim žrtvama, koristi najbolje ta zapadna mainstream medija. Dakle, oni su to usavršili u poslednjih 30 godina, u svim ratovima su vršili te manipulacije brojem žrtava, uzrastom žrtava, decom pogotovo. Dakle, to je za njih, što se kaže, poslastica da manipulišu tim žrtvama rata, jer oni to prikazuju na onaj način koji odgovara njihovim nosiocima krupnog kapitala koji manipulišu tim mainstream medijama. Znači, kako dođe direktiva, tako će oni upotrebiti te leševe i praktično nikome tu nije ni stalo do toga da se prema tom jadnom ukrajinskom narodu pristupi sa jednog altruističkog stanovišta da im treba bezuslovno pomoći. Ne, nego je upravo suprotno me reč da se rat vodi do poslednjega Ukrajinca, a da mainstream medija praktično postaje glasnogovornik režima Volodimira Zelenskog, koja služi da vrši žalopoljke u širokim narodnim masama kako bi se odobrila sredstva za slanje tamo. Jer sad vidite, kada naprave jednu takvu emisiju, onda 60 milijardi dolara koje je recimo odvojeno od budžeta Amerike, to su pare njihovih građana, onda nekako to i prođe. A ovako da se ne kuka, da nema kuknjave o tome, onda bi se i narod bunio, kao što su republikanci se bunili, zašto toliko te pare odlaze. Sada, pare najlakše idu s tužne bogate. Pa naravno. E sada vidjet ćete, tu ima velikih afera. Neki američki generali su se bunili da smatraju na osnovu uvida stanja i ratnih dejstava i čime raspolaže ukrajinska vojska, da ni pola nije došlo na teren. I sad ako se pokrenu neke inicijative o tome, pošto su republikanci zauzeli kongres,
da krenu neka preispitivanja, da se formiraju neki odbori koji će da vrši ispitivanja o utrošku tih 60 milijardi dolara, jer to je ogromna svota čak i za Sjedinjene Države. Odmah će se pojačati ove priče i o Lešima i o drugim tim nekim dejstvima na području Ukrajine, kako bi se smanjio pritisak na te ljude koji treba da odgovaraju za to, jer to su veliki poslovi u pitanju. Ako sećate, predsednik Trump je u svojim obraćanjima više puta direktno Bajdena optužio i njegovog sina za te mahinacije koje se vrše u Ukrajini. Dakle, nije uopšte prezao od toga da upozori javnost da se taj biznis, kako je on rekao, nastavlja, prljavi biznis. I evo do čega smo sada došli. Dakle, sve što se tiče tih objava ide u cilju zataškavanja tih velikih finansijskih pronevera koji prate ovaj rat. Da, duboke su vode za one kontradiktornosti. Bila je još pre nekoliko meseci vest da je Ukrajina u tom momentu, ukoliko bi odlučila da iskreditira naknadno sve kredite i navodne benefite i pomoć koja joj stigla, bila dužna sve do 2077. Sada je to sigurno već početak makar 22. veka i u takvoj postavci stvari, u toj novoj realnosti se postavlja pitanje za koga to Ukrajinci ratuju, tačnije da li oni ratuju za opstanak američke zemlje. Pa vidite, ja uopšte ne razumem da se daje narod, dobro, ne mogu sad da se pobune da su ratna dejstva, dobiju metak u čelo, ali zaista nekih 1,5 do 2 nacifašista u Ukrajini su ovladali jednom državom koja ima 45 miliona ljudi. Dakle, to je zaista debela manjina ta koja je želela ratne sukobe. Tamo narod nije želeo ratni sukob. Vidite da u prvom cugu je 8 miliona ljudi napustilo Ukrajinu. Ovo je prvi talas, smatra se ova godina, cijela 2022. da je to prvi. Znači, u prvom talasu 8 miliona napustilo. Tih 8 miliona sigurno je ljudi koji ne žele da ratuju. Znači, njih je u startu 4 puta više nego onih koji su zapodeli kavku sa Rusima. Tako da, je tu stanovišto talac u stvari te politike antiruske koja je dovela do svih ovih dešavanja i u budućnosti mislim da će međunarodna zajednica morati ipak da sedne za pregovarački sto sa Ruskom federacijom ozbiljnije, a ne ovako tajno što su u Saudijskoj Arabiji Amerikanci i Rusi nalaze se tajno i to ne može. Morat će bude jedna mirovna konferencija gde je očigledno da Ukrajina ako i bude prisutna to će biti onako jedna marioneta, da to u stvari treba budu pregovori između NATO-a i Ruske federacije. E sad, način na koji će do tih mirovnih pregovora da dođe, nisam siguran da će da se dese pregovori dok Rusi ne zauzmu ono što su planirali. Ja sam siguran da oni žele samo istočnu stranu Dnjepra, ali vidite da samo u južnom delu sad kontrolišu istočnu, znači dokle Dnjepra, znači Harkov, od Harkova do Kijeva, ceo onaj potez bi trebao da se zauzme, ako je po tom nekom planu da Dnjepar bude prirodna granica, ali da li oni imaju tu nameru? To je sad vrlo zanimljivo, jer prema raspoloženju stanovništva Ruska federacija je vojno čizmom ušla u one provincije, republike, koje su otvoreno proruske sa 80% plus stanovništvo. Vidite, Harkovska oblast je bila onako jedno iznenađenje za mnoge, pa i za mene, jer tamo je sigurno bilo bar 60% proruskog stanovišta. Ali vidite da to nije dovoljno. Znači, mora da bude veći procenat. To je ono što je jako zanimljivo ovde bilo, jer ako bi se uzeo Dnjepar kao prirodna granica, zaista sve što je istočno od Dnjepra i u gornjem i u donjem toku je u većini prorusko. Ali vidite, kada nije tako velika razlika, kao što je recimo u Ljugansku i Donjacku, onda Putin ne želi tu vojnu da nastupa, nego prepušta tim provincijama da se samo organizuju. Jer vi ste imali u Donjecku i Lugansku samo organizaciju, samo odbrana, formirali su se policijske vojne snage, znači potpuno su se u svakom smislu odvojili od ukrajinske države, pa su tek onda zatražili pomoć Rusije. U Harkovskoj oblasti to nije bilo. Iako je i tamo većina proruskog stanovništva. E sad vidjet ćemo u budućnosti šta će da se desi kada ruski mediji zauzmu taj prostor, jer ruskim medijima je potpuno zabranjeno da imaju bilo kakvu frekvencu, znači oni ne mogu da dobace jednostavno tehnološki u taj deo centralne i zapadne Ukrajine. Vidjet ćemo kad narod taj sazna istinu, da li će se samo organizovati, krenuti u neke demokratske procedure, kao što su bili Krim, Donjeck, Lugansk, Herson, Zaporožje, oni su svi kroz neke demokratske procedure
rešili svoj status, pre svega odvajanja od Ukrajine, a onda i posle pripajanja Rusiji, jer očigledno da ruska diplomatija to traži. Znači, oni to traže. Mislim da na ovome neće da se ostane, da neće se ostati na ovih pet oblasti, jer je to, iako to nije mala teritorija, sve su veće od Srbije, ali mislim da se neće ostati na tome, jer onda to nije spašavanje ruske populacije. Nje ima bar još toliko u preostalim ovim republikama istočno od Dnjepra. Pa dobro, uskoro će svakako pasti sneg, jasnije će se videti i tragovi i namere. Verovatno ćete se složiti da je ljudski život postao moneta koju poprilično razjeda inflacija u ovom trenutku. Nažalost, ja sad nisam siguran da je ona baš posljedica ratnih dejstava, tu ima dosta spinovanja, ako se vi sećate. Bila je jedna izjava predsednika Putina gde on na to, pošto ima one dugačke konferencije za štampu, jedno od tih pitanja bilo i ovo. I on je samo kratko rekao, mi sa naše strane nismo dizali cene osnovnih proizvoda. Naravno, u rubljama. E sad, kako se ponašaju zapadni vlastodržci, to morate da vidite s njima, ali ukoliko dižu cene, onda oni pljačkaju svoj narod. Međutim, to je naravno moglo da se vidi samo u ruskim, eventualno kineskim, induskim medijima. Kod nas je to izrečeno, Sputnik je to prenao celu konferenciju za štampu, međutim naša nacionalna frekvenca se nije potrudila ni na jednoj od tih televizija da iseče baš taj deo i da ga malo obrazlože, jer je on u stvari tu objasnio moment manipulacije. Dakle, opet nosioci krupnog kapitala sa zapada zarađuju ovog puta ne samo na ratu, nego i na svojim građanima. To je jasno šta je on hteo time da kaže. Tako da, eto, treba samo malo bolje posmatrati te konferencije za štampu koje Rusi sada imaju. Ako se sećate, bum oko biolaboratorija bio posle ruske konferencije za štampu. Mi smo to samo nagađali ovde, ja sam gostao koja se mi izvjetimo, ima 100%, onda dođe neki drugi, nema to, Račić izmišljamo. E onda kad su došli Ruske, onda nudili, niko ne pričao da recimo ja sam bio nekad nešto u pravu za to, ne. Nego kako Rusi to objave, onda se svi povuku i pređu na drugu temu. To je to medijsko spinovanje. Više niko ne pominje biolaboratorije posle te, zato što su oni ljudi kroz konferenciju štampu prikazivali snimke, imali materijalne dokaze i tu nema šta dalje o tome da se polemiš. Pa segmentarno pamćenje povoljnosti po nas. Pa to je. I šta mislite, kako će istorija kroz nekih 50 godina izveštavati u ovim vremenima? Pa ovo je istorijski gledano poraz Rusije. Jer oni zaista, mislim, posle Drugog svetskog rata i svih onih dešavanja da dožive, da ratuju na Dnjepru, to je veliki poraz za ruski narod. To je ogromna jedna. To, ovako sad, kad vam ja to objašnjavam, to je sasvim logično, da vidite da tako ovi drugi analitičari ne objašnjavaju, jer je potpuno u neko vreme, recimo posle Drugog svetskog rata, sad maršalu Žukovu da si rekao da on treba da ide da ratuje na Dnjepru, to je nezamislivo za njih bilo. U principu se taj istorijski moment tu slabo notira, jer nekako ne odgovara to zapadnoj strani. Dakle, recimo nama kao srpskom narodu bi apsolutno odgovaralo da se istorijski sve raščisti, jer naši preci su tamo bili neki od osnivača tih ukrajinskih sela, i to imate u ukrajinskim selima, sad pogotovo u ovom delu istočno od Dnjepra, koje imaju potpuno naziv isto kao naša neka sela tu po Šumadiji dole. Dakle, vidi se da je tu ostavio, srpski narod je ostavio nekog traga. Bile su i sobe, da, 7000 po Končarević. Tu sad, to je jako zanimljivo, da, dakle, jako je zanimljivo, jasno mi je za ukrajinsku stranu da neće da pominje Srbe, zato što oni ne pominju čak ni Ruse. Ali sa ruske strane mi nije jasno da se tu ne pominje srpski narod, to je nešto ovako nerazumljivo, jer ipak su, je naš grof Sava Vladisavljević im i osnovao tu tajnu službu i morali su malo više pažnja tu, i ovo nije popularno što ja pričam, jer svi gledaju podrepaški prema Rusima. Ja, verujte mi, kad sam bio 2017. u Moskvi, rekao sam, osjećao se, bio jedan sesija na kojoj sam ja objašnjavao posledice bombardovanja, onda sam u jednom trenutku provukao rečenicu: inače, ova bombardirovka 99. je bila najveća sramota ruske vojske. Onda neki naši podrepaši, jao, šta je rekao, odmah me tužili, tu Čepurin je tad bio ambasador, a pukovnik Satkov, koji je bio moderator te konferencije,
mi je dozvolio da govorim 25 minuta umjesto 15 minuta, ta to kad sam izgovorio, rekao, eto pravda, znači ti stari ruski vojnici, generali Vjašovi Tokova, isto su mislili kao ja, ali ne vredi ti kad ovi naši ovde koji se trude da budu ruski agenti odmate ugovaraju, jer najteže je u ovom sad vremenu biti žargonski rečeno srpski agent. Najlakše je da se nekome prikloniš. Ako radiš za biološko i duhovno očuvanje svog naroda, onda postaješ meta svakom. Tako da, taj deo istorije Ukrajine se vešto prikriva zbog zapadnih tih tendencija da omalovaži sve što je rusko, a indirektno i ono što je srpsko u Ukrajini. Jer vidite da se nekako prenebregava i činjenica kako je Nikita Hruščov pripojio Krim Ukrajini. Dakle, to je jedan potez koji nema nikakvog razloga. Unutar Sovjetskog saveza je vršio prekrajanje granica kad je Stalin umro. Dakle, eto ta bliža istorija, ajde da ne pričamo o srpskom poreklu Ukrajine, ali evo ta bliža istorija iz 50. godina prošlog veka uopšte se ne pominje način, on imao ni jedno valjano obrazloženje da to uradi unutar Sovjetskog saveza. A vidi se jedna evidentna promena koja je nastala posle njegovog dolaska, gde je on praktično počeo da sprovodi neku antirusku politiku unutar Sovjetskog saveza. Jer vidite, on je bio, on se proslavio tamo kada je bila ta bitka za Stalingrad, tada je bio pukovnik, kada je bio velika ulizica. Strašno se uvlačio Staljinu i ovima, a na tim njihovim zabavama imali su oni kad piju votku i to kad slave. To on je služio da imitira divlje životinje, tako je bio po tome. Kako zavija vuk ili kako se kreće medved i to po tome je bio omiljen među tim generalima. I onda, pošto je logičan sled bio posle Staljinove smrti da dođe Molotov, on je uspeo da ga uceni zbog žene, sad neka ucena je bila vezana za ženu od Molotova, i onda su svi ovi generali, Tolbuhin i ona ekipa, ipak kao, ajde Nikita nek bude, jer on je svima je bio onako simpatičan, svima se voli, niko nije vam padlo napad da će da se izrodi takav zver od njega. I on je tačno se videlo da je po tim potezima ima jedan duboki kompleks onako prema tim ruskim generalima, koje je jednostavno sav oznojenu golu vodu opsluživao tamo kao njihov adjutant dok nije zaseo na tu taj položaj. Recimo, taj proces devastiranja tog dela Ruske federacije, Krim i ti delovi koje su kasnije pripojili Ukrajini, se uopšte ne obrazlaže niti sam čin toga zašto je to bilo neophodno da Hruščov uradi. Dakle, tu se vidi jedan plan unutar Sovjetskog saveza koji je vrlo sličan onome što su radili Hrvatska i Slovenija u bivšoj Jugoslaviji. Dakle, u tom smislu sam mislio da je mogla malo i ta bliža istorija da se pojasni širokoj populaciji, a ona se izbegava. Pa, čini se da Rusija u ovom momentu vodi neki vid dvostruke borbe. Prvi je na samom frontu, ujedno i protiv Zapada, drugi je protiv kulture amerikanizacije u samoj Rusiji. To je ono o čemu je Dostojevski, recimo, pisao u Kockaru, da bi se ruski oficiri divili francuskim i engleskim zato što nisu imali impresije da gube na kocki, da su uvek osjećali neki vid inferiornosti jer su smatrali da im nedostaju maniri, a maniri su često i političko bogatstvo. Pa jest. Eto, on je divnu suštinu ispričao. Sada se ono obistinjuje. Vidite, Evropa je u jednoj fazi mentalne okupacije od anglosaksonske obaveštajne zajednice, i to je Evropi, Francuzima, Italijanima, pa i Nemcima, njihovoj eliti kojoj su imali zbog čega da se dive, i Rusi i mi i svi ostali, ona je jednostavno unižena. Jedna duboka moralna degradacija je nastala u Evropi, to nije ta prava Evropa na koju su navikli, a to je Dostojevski, Tolstoj i drugi neki koji su pokušali da je opišu kroz svoja dela, već je to upravo onaj mračni deo koji je anglosaksonska obaveštena zajednica uspela da proturi, pre svega preko mainstream medija, onda i preko nosilaca krupnog kapitala koji su jednostavno iz ličnih interesa odredili koja njima treba grupacija za radničku klasu. Znači, ako će da funkcioniše nešto po njihovim normativima i načinima na koji su oni osmislili da njihove kompanije, fabrike rade kako bi oni uzeli dobit, onda jednostavno ta radnička klasa mora da bude zaglupljena. Dakle, to je ono što i mi sada ovde doživljavamo
sa maksimalnim ekspanzijom zadruge, farme, ostalih tih reality showa i drugih vrste showa koji služe za zaglupljivanje ljudi, jer takvi ljudi su najbolji da budu radnička klasa pod kontrolom. Eto, to je ta suština okupacije koju Rusi ne dozvoljavaju, nadam se da neće ni dozvoliti, ali verujte mi, prema mom skromnom mišljenju, oni nemaju snage da to proture van svojih granica. Pa, to je ono, danas sam baš jednom momku sa kojim sam razgovarao rekao, ono što je bolnica za siromašne, to je reality za budale, zato što ukoliko siromašnog čoveka odvedete na fakultativni izlet u bolnicu, on će zaboraviti da je siromašan, a budala dogleda reality, zaboravit će da je sam budala. Rusi apsolutno rade na stavljanju blokada prema svim tim budalaštinama koje dolaze sa zapada. Zabranili su gej paradu na 99 godina, Putin je izašao i rekao, pa kad ja budem prezidentom, budet papa i mama, ne budet roditelj nomer 1, roditelj nomer 2. Dakle, sve pokušava da uradi kontra od toga što Zapad traži za rodnu ravnopravnost i istopolne zajednice, ali u zakonskim okvirima. I on nema mogućnost da to naturi drugim zemljama, kao što Zapad agresivno nastupa, na primjer, prema našoj vladi, našoj skupštini, i imaju mogućnosti da nešto narede i da se to sprovede. On tu mogućnost nema. Ali, on daje pokaznu operaciju. Kako biste vi, ako bi želeli svojoj zemlji dobro, trebali nešto da uradite? Mi smo iz Pokreta srpske sabornosti dali primer tog zakona o zabrani gej parade na 99 godina u Ruskoj federaciji, onda ja, kad sam pre godinu i po dana pisao taj dopis Narodnoj skupštini Republike Srbije, onda sam im dao taksativno, mislim, 17 ili 18 propisa koje su prepisali i loše preveli iz anglosaksonskog prava i rekao, ajde, na drugom tasu vage nek bude samo jedan ruski zakon, pošto naša vlast tvrdi da sedi na dve stolice. Evo, ovih 17-18 ste preveli engleski i američki zakon. Ajde, samo jedan prevedite ruski, nek to bude ovaj. Ma kaki ne dolazi u nikako. Prema tome priča o sedenju na dve stolice ošte nije tačno, pogotovo kada je naš zakonodavni sistem u pitanju. Isključivo se prevode i implementiraju anglosaksonski zakoni, dok ni jedan ruski nije preveden i implementiran. Eto, mi smo kao Pokret srpske sabornosti jedan taj predložili i to su nas odbili. Tako da, sedenje na dve stolice ne vidim u čemu se zasniva. U tome što je NIS ruski, pa to nije ni za jedan nogicu od stolica, kamoli da se sedi na celoj stolici. Tako dobro, da, to je ono vreme demagogije. Demagogija, da, čista, da. Stav onog Libanca koji tvrdi da smo u vremenu lakog sadržaja i skupe ambalaže, ali kaže svi zastanu na ambalaže, niko ne dođe do sadržaja. Da. Stvar o kojoj se takođe govori u ovom momentu jeste takozvana druga ruska mobilizacija, tačnije diskutuje se o tome da li će do nje doći ili ne. Sa druge strane, Ukrajinci su to uradili znatno elegantnije, oni su pokrenuli jednu mobilizaciju, nisu dali konačnu cifru koju treba poslati na front i ta mobilizacija traje. Da, o druga ruska mobilizacija će biti u slučaju da se oni odluče na ovu varijantu što sam rekao, da ipak celu istočnu obalu Dnjepra treba kontrolisati, jer to jeste najbolja prirodna granica, ali je ogromna oblast koja je sad van kontrole u onom gornjem toku. Dakle, od Harkova do Kijeva to je ogromna oblast. Nisam siguran da će Ruska federacija za to da se odluči. Tu je jedan ozbiljan problem. Što se tiče NATO saveza, oni bi voleli da taj rat potraje, naravno do poslednjeg Ukrajinca, i mislim da će oni sve magacine koje imaju isprazniti da pošalju tu vojnu pomoć Ukrajini kako bi se ta ratna dejstva što više produžila, proširila, u svakom smislu trajala. E sad, što se tiče pomoći Ukrajini, nadam se da će ovo što smo rekli na početku emisije, da dođe do otvaranja afera povodom pomoći koju su slale Sjedinjene Američke Države. To jedino može ovako da spase suštinu sukoba u Ukrajini, jer ako bude Trump to koristio u predsjedničkoj kampanji, što mu jako odgovara, narodu će se obelodaniti mahinacije koje je vršio Bidenov kabinet. Tu ima jedna lepa konstatacija, da li je u pitanju španski ili francuski političar, nisam siguran. On je upitao svoje kolege u čemu je razlika između evropske i američke pomoći Ukrajini i onda je rekao, Evropa daje subvencije, Amerika daje kredite. Ja nisam čuo da to izjava, ali je tačno. Pa, kako god da okrene, Bidenova
mahinacija se ogleda u tome da oni daju kredit, iskoriste iz budžeta Amerike, recimo od tih 60 milijardi dolara, kada dođu na teren Ukrajine, ovo je dužan njemu pola da vrati. Eto, to je, tako se ogleda ta pljačka. Znači, koji god je kredit ili sredstva uzeo Zelenski, on je morao Bajdenu da vrati pola. To je otprilike Trump i objasnio. Ako je tačno da je pola, ne znamo koji je iznos. Ali je sama suština rešavanja tog problema da se te komisije formiraju. Jer te budžetske komisije su vrlo opasne. Vi znate da su nekada nosioci krupnog kapitala iz Amerike mahom koristili švajcarske banke da oni tamo ulažu svoja nekakva tajna sredstva, keš i to. I onda su te budžetske inspekcije čak uspele da uđu u švajcarske banke, što nije uspela ni jedna država. Tako da je to ono gde mi možemo da se nadamo da će doći do otkrivanja velikih afera, jer iznosi su basnoslovni, oko 100 milijardi u pitanju. 60 milijardi je samo iz jednih država, ostalih 40 iz drugih zemalja. Jer NATO savez, pogotovo anglosaksonska obaveštajna zajednica, je insistirala da svi mora da pomažu Ukrajini. Pazite, Evropska unija, Amerika, Kanada, NATO pod obavezno, a svi drugi koji su im navodno prijatelji da mora da pomažu Ukrajini. Tako da je tu dolazila pomoć sa raznih strana sveta. Australija slala pomoć. Tako da vidjet ćemo šta je tu stiglo, jer to su velike mahinacije u pitanju. Po izveštajima sa terena, da, jako puno ima novog, modernog naoružanja, ali to nije taj iznos. Dakle, vidite da mainstream medija zaobilazi tu temu. Vi to ne možete da nađete ni na CNN-u, ni na BBC-u. Na Fox News-u je bio taj jedan američki general u penziji, zaboravio sam prezime, koji je rekao da postoji osnovna sumnja da ni pola ne dođe na teren. Ako ta afera ispliva, onda će američki narod imati jedno ovako žalac koji će da ga bocne da se pobuni protiv velike pljačke koju doživaju. Republikanci su svoje vreme pričali da nijedan dolar neće otići više iz američkog budžeta u Ukrajinu, a oni moraju to da potkrepe dokazima koje sada su im pred nosom, jer ako držiš kongres, senat, ne pravite komisije, to kongres pravite komisije. Eto, to je ta suština zašto se sada otvara mogućnost da se to sve obelodane. E, tu takođe postoji još jedan diskurs i još jedna tačka sa kojoj vredi komentarisati, a to je da sama Ukrajina dođe kao žrtveni oltar za oružje i da nije u pitanju samo privatizacija Ukrajine, nego i drugih evropskih zemalja, jer ukoliko Makedonija recimo pošalje 13 tenkova, ona taj asortiman mora obnoviti sa novim naoružanjem pod nekim povoljnim kreditima. Apsolutno, rekao sam, svi će morati da prazne magacine, a vojna industrija radi. Jer magacin prazan, nećete u njega da ubacite krompir, nego novo oružje koje ćete kupiti. A i to je jedan apsurd, znate. Govori se o vremenu demokratije, ljudskih prava i boljitka. Amerika je samo u toku ove tekuće godine uložila oko 10 milijardi dolara u razvoj dronova i sama industrija u koju se najviše ulaže u vremenu takozvane demokratije je vojna industrija sa svim svojim ograncima. Apsolutno, pa sećate se šta im je najviše smetalo? Iranski dronovi. Jer su tehnološki na nekom nivou koji njima ne odgovore. To je toliko protiv iranskih dronova, zašto se koriste iranski dronovi? To je veliko pitanje da li je Rusija kupovala ili je dobijala. Jer pravi se ta osovina. Iran, Indija, Kina, ta osovina se pravi. Vidite da je, postoji ozbiljna indicija da će Donbas da rekonstruiše Kim Jong. Da će stručnjaci iz Severne Koreje doći da podignu taj grad. Dakle, mi zaista nemamo tačno podatke o tome kako Rusi sarađuju sa širokim područjem te Evroazijske unije. Oni su vrlo ozbiljni u toj nameri. To je bila ponuda Kim Jonga da bi rado dao 100.000 da svojih vojnika u zamenu za žitarice. E, to je to. Znači, širi se taj zamajac, se sad pokrenuo u toj Evroazijskoj uniji, oni sarađuju. Tu ima ulogu i Kazahstan i velike te druge neke zemlje koje se nalaze u toj Evroazijskoj uniji, pogotovo one koje su ODKB savezu. Jer ako je Ruska federacija u ratu, to je obaveza za Belorusiju, Kazahstan i ostale koje su u ODKB savezu. Oni su ljudi jasno potpisali sporazume. Odavno je Lukašenko teo da uđe u dejstvo, u ratno dejstvo. Evo danas se odvio neki vojni manevri, ponovo zajednički ruske i beloruske vojske. Njemu Putin ne zna, ne da da se upliče. Jer ne može da ga brani, onda ovam u Ujedinjenim nacijama slabija mu je pozicija. Ako je Belorusija i dalje nije u vojnom sukobu, onda ima neku poziciju koja je lagodnija.
Dakle, što se tiče samog Lukašenka, odavno bi se on spustio oko Černobila, onaj predao i to zauzeo bez velikih problema, njihova vojska je jako ozbiljna, ali otvara se široki front. A da li potencijalno iniciranje Belorusije u ovom sukobu može doći kroz napad na samu zemlju Lukašenka? Pa naravno. I naravno. Da li recimo mislite da naravno, je Poljska pogodan kandidat? Pa ne znam, Poljaci su... Poslednja njihova akcija je bila sa tom engleskom službom oko presecanja onog Severnog toka. Nije tu bio narod jako zadovoljan sa time. Znači, negativne su reakcije Poljacima, to ne treba. Jer oni imaju mržnju prema Rusima, naprimjer, pre Belorusima nemaju uopšte. 2 miliona Ukrajinaca su primili pre ratnih dejstva, sad ko zna koliko je. Sigurno 5-6 miliona Ukrajinaca je u Poljsku. Oni jedino imaju pretenzije na onaj zapadni deo Ukrajine oko Lavova, jer je to nekad njihova bila istorijska zemlja. Ali vidite, onda nisu jedini. Onda bi Mađari tražili Zakarpatije. Jer oni su sad na toj liniji ruskoj. Oni njima je Zakarpatije oduzeo Stalin što su bili na strani fašista u Drugom svjetskom ratu. A sad su dobri. Na strani su Rusa. U nekom povoljnom razvoju situacije po Rusku federaciju u ovom ratu sigurno bi Orban tražio Zakarpatije. Zašto bi se toga odrekao ako je već raspad Ukrajine na svim nivoima? Tako da, Ukrajina je sada najpotrebnija toj anglosaksonskoj obaveštajnoj zajednici koja želi dugotrajan sukob sa Ruskom federacijom da bi je istrpela. I onda oni da nastupe, malte ne samo da uđu ka nepresušnim izvorima energenata u Sibiru. To će teško do toga doći, ali takav je njihov neki plan. A što se tiče svih ovih okolnih zemalja, Poljska, Mađarska, svaka ima neki interes u Ukrajini. Ukrajinu su svi smatrali kao jednu bezličnu, bezobličnu teritoriju koja ima delove otete od njihovih matičnih zemalja. Poljskoj je otet Lavov, Mađarskoj Zakarpatije, Belorusiji predao oko Černobila. Dakle, svakom je nešto oteto i stavljeno u tu Ukrajinu. To je prosto, se sada vidi da je plan oko te države bio daleko sežan još od kraja Drugog svetskog rata se tu naslučivalo da može doći do nekih problema i šlag na torti je bilo Hruščovo oduzimanje Krima Ruskoj republici u Sovjetskom savezu i dodeljivanje Ukrajini. To je nevjerovatno kako je to prošlo lako, ali to je bilo vreme zanosa u komunizmu, levičarstvo, pa to je sve jedna zemlja. On je to, koliko sam ja nešto saznao, objašnjavao geografskim položajem da je tu jedan onako put kopneni koji Krim veže za ovaj ovamo deo prema Ukrajini, a ovamo prema Rusije, Azovsko more i to da tu nema, da je to logično i tako neko glupo obrazloženje dao tamo pored birovi, svi glasali za, braća ljube se, piju votku, eto tako je on to nešto promovao. Ali čim je on imao tu zakulisnu nameru, vidi se da je postojala svest o tome. Ja sam već objasnio njegov specifičan profil ličnosti. Ali sad šta je tu je, jednostavno treba da se gleda kako ta braća što pre da izađu iz tog sukoba i da prestanu da vrše taj bratoubilački rat. Vi ste napomenuli da je više miliona Ukrajinaca van same Ukrajine i s obzirom da je Rusija pre tog sukoba bila 3 puta mnogoljudnija, da li ovaj sukob može dobiti na principu urušavanja protivnika, tačnije pusti neprijatelja da se sam pobede ili ono pirovski, ako još jednom trijumfujemo ima da nas nema? Pa Ukrajina ima pomoć NATO-a sa svih strana. Dakle, uopšte ne znamo broj NATO vojnika koji je u Ukrajini. Oni se svi vode kao dobrovoljci. NATO ne može da uđe nikako drugačije u sukob osim kao slanja pomoći. Ako neko dobrovoljno ide, sigurni budite da je on stimulisan od svoje zemlje. Ali, naravno, zakulisno. E sad, sa ruske strane, oni su pokušali da odgovore na tome što su napravili onaj otvoreni poziv za dobrovoljce. I što su umešali Čečeni, još neki drugi, videli ste ponude i ka Severnoj Koreji i ka nekim drugim zemljama koji kroz tu Eurazijsku uniju sarađuju sa Ruskom federacijom. Tako da je ovo moguće da će od rata između Ruske federacije i NATO-a prerasti u pravi rat između istoka i zapada, kad imate toliko tu umešanih elemenata. I tu je onda najbolje zaista da dođe do nekakve blokovske podele i da ta granica umesto Berlinski zid koji je nekada postojao bude na Dnjepru, ali pogledajte onda koliko je ruski uticaj izgubio u hiljadama kvadratnih kilometara od Berlina do Dnjepra. Da li bi se paralelno, a vratit ćemo se na ovu temu zato što postoje još neke zanimljive korelacije,
u sukobu istoka i zapada istok mogao boriti sa samim istokom, zato što imamo naravno određeni blok da koji nije u velikoj ljubavi. Pa naravno, pa pogledajte vi kako je, kakav je bio Varšavski pakt. Znači, on je obuhvatao sve slovenske zemlje. Staljinov plan je bio da on zaista pre svega sve Slovene objedini i da to bude od Trsta do Vladivostoka. Što se mene tiče, to je za slovenski narod najbolji plan koji iko ikada osmislio. Ali videli ste šta je bilo 48. ražna spinovanja i laži o tome informirovano. On je samo teo da Georgi Dimitrov bude glavni komunista na Balkanu, a ne Tito. Znači nije teo Tita, nego je teo Georgi Dimitrov. I tako je nastao sukob. Pustite vi posle što su pravili Moša Pijade, Đilas, Josip Broz, izlazili, čitaju traktate. Oni hoće ovakav socijalizam, mi hoće ovakav. Tu ništa nije tačno. Suština je da je Stalin teo Georgi Dimitrova, ne Tita. I tako je došlo do tog sukoba. I veliko je pitanje da li bi za sve narode u bivšoj Jugoslaviji bilo bolje da je prihvaćeno to da bude Georgi Dimitrov. Ali dobro, sad je to gotovo, desilo se šta se desilo. Poslednji pokušaj Varšavskog pakta je bio u vreme kada je bio Brežnjev, kada su preko Kastra pokušali da nesvrstane privole sebi i to 79. upravo Tito nije dozvolio u Havani. Inače, to bila gotova stvar i obavešteno kod hoćete da se nesvrstani priključe u nekom obliku Varšavskom paktu ne trajno i onda je Tito izašao i rekao ipak mi treba da ostanemo neutralni, on održao onaj svoj govor u Havanu u belom odelu i očigledno da je tu pogrešio. Tako da nema priče da je svaka šansa bila propuštena za ozbiljan i konačni udarac toj zapadnoj civilizaciji. Sada su oni uspeli da dođu do Dnjepra i vidjet ćemo u budućnosti kako će to da se odvija, jer zemlje Euroazijske zajednice mislim da neće da popuštaju. Oni su sve više sve bliži tim ruskim stavovima. Vidite da ceo arapski svet se polako okreće ka Ruskoj federaciji. Oni su bili 100% pod anglosaksonskom obaveštenom zajednicom. Međutim, kada su došli zakoni o rodnoj ravnopravnosti i istopolnim zajednicima, to njima kao muslimanima nije odgovaralo. Putin je najpopularniji političar tamo postao kada je ispričao što sam rekao, nema roditelja, jedan roditelj, dva, nego tata i mama. Znači, po Kuranu, po njihovim islamskim shvatanjima, oni neće sa ovim manijacima, pedofilima, satanistima sa zapadom. Oni hoće sa ovim porodičnim ljudima, imaju predsednika s kojim može se dogovori sve oko nafte, trange, frange, gasa, ovo ono. Znači, ono što odgovara njima, to Putin pusti. Ceo arapski svet se polako... Pa znate šta mi je najveći dokaz za to? Saudijska Arabija je bila direktno pod engleskom šapom. Znači, nema tu, to je... gde se pregovara? Pregovara se na neutralnom terenu. Sada su Rusi prihvatili da pregovaraju u Saudijskoj Arabiji. Znači, ona je neutralni teren. Ona više nije pod tako anglosaksonskom šapom kao pre. To je jedan ozbiljan pokazatelj. Turska vam je neutralni teren. Ona je isto bila pod anglosaksonskom šapom. Sad se potpuno otkad je spasao Putin Erdogana da ga ne ubije CIA onda u Bodrumu, znači poslednjih, koliko je to još malo, pa 7-8 godina, oni dobili jedan status ovako neutralnosti, a sve su bliže Rusima, po svemu. Taj odnos između Turske i Rusije je u najmanju ruku zanimljiv i kompleksan. Mnoge je začudilo recimo i to dešavanje u Jermeniji, onda su naprosto došli do zaključka da verovatno postoji određeni prećutni dogovor. Pa, jedan sukob koji nikome nije trebao, vidite da. Ipak tu Rusija odigrala ključnu ulogu da to spreči i sad je sve mirno. Nadam se da će tako i ostati, jer Jermeni su stvarno doživjeli veliki genocid. To je narod koji je duboko unazađen tokom tih dejstava. Sad u nekom narodnom periodu najvažnije je da Ruska federacija očuva mir u svom neposrednom okruženju i oni se jako trude da ne izbije neko novo žarište. Nažalost, mi nismo u njihovom neposrednom okruženju i postoji opasnost od toga da NATO izazove žarišta u nekim drugim delovima sveta ukoliko im ne krene sve kako su oni zamislili u Ukrajini. A tu vam je Kosovo i Metohija, tu vam je Tajvan. Znači, to je jedan problem na koji sada treba da se obrati pažnja, da jednostavno ne iskrsne nešto nepredviđeno, jer je lako predvideti da ukoliko recimo dođe do te ruske mobilizacije, da će oni vojno napredovati, da onda Zapad mora da
pokrene neku aktivnost na nekom drugom delu sveta. Eto, tu smo, na primjer, i mi direktno ugroženi. Pa, mnogi to ističu kao najveću prednost samog Zapada, zato što ljudska pažnja se pod instrukcijama javnosti stalno premešta sa fronta na front, ali ljudi zaboravljaju da onaj prethodni front uopšte nije hermetički zatvoren, tu vatra i dalje tinja i često je na više tačaka na planeti oružani sukob, ali tamo gde najviše ginu i zbog čega cena dizela skače, o tome se piše. Pa jeste, ali vidite da je jako zanimljivo ovo što je sa Tajvanom bilo. Tu je opet upetljena bila Demokratska stranka američka i Nancy Pelosi, koji su već hapsili tamo bili zbog tih stvari, i opet je skoro nešto bilo sa njom, neki razgovor, nešto, ne znam šta je obavljala ta kineska služba. Oni nikako ne odustaju od tog Tajvana. I u momentu kad je krenuo rat u Ukrajini, ja sam bio siguran da će kineska vojska sad to da iskoristi da se iskrca na Tajvan, međutim nisu. Tako da, najverovatnije da Kinezi ekonomski kontrolišu to područje, onda nema potrebe da se biju ni oko čega, da oni imaju neki drugi, jer njihova diplomatija je podmuklija nego ruska, ruska je otvorenija od njihove, njihova je podmuklija zato što su najjača ekonomska sila u svetu, sad je to definitivno da su oni, to je spinovalo se nekoliko godina, još nisu prestigli Ameriku, prestigli su oni pre 5-6 godina još. I onda nema potrebe ni za kakvom tučom, znači kad ta će doći sve na njihovu vodenicu, rade podmuklo tiho, i mislim da ovo oko Tajvana je ipak pitanje nekoliko godina, kad će se to desiti. Prema mom skromnom mišljenju, sad će raditi ubrzano na formiranju te političke koalicije preko te stranke koja je prokineski nastrojena na Tajvanu, da oni pokušaju da uzmu vlast unutrašnjim tim. Tu može doći do nekih nemira, ovo ono, ali da pokušaju, kao što je izvršeno recimo na Krimu, onako bez velike pompe, da njihova glavna partija kad preuzme parlament to izglasa, pripajanje, povratak u kinesko okrilje, i da onda tu Zapad, ne, kako će sad da ruši demokratiju, nešto tim njihovim oružjem da se posluši. Pa videli smo na slučaju Nancy Pelosi, tačnije na slučaju njenog muža, da Kinezi nisu narod koji kratkoročno zamišlja, a da takođe nisu narodni koji kratkoročno pamti. Pa da, sećate se šta je bilo sa pukovnikom koji je naredio bombardovanje kineske ambasade u Beogradu. Eto, ja sam to u jednoj od svojih knjiga opisao, pa je tamo sam i dobio neko priznanje, jedno je baš vojno kinesko priznanje, a drugo je njihov inženjerski komar za ovu knjigu kasnije koju sam izdao, ali znači da prate sve. Jer ja nisam imao neke veze sa Kinezima, znači, sećam se, ovo poslednje priznanje sam dobio tako što tamo u ovoj zgradi sad koja se rekonstruiše u kliničkom centru dolazi čovek, kuca mi na vrata kancelarije, kolega internista što je sa mnom u sobi, izvolite, pa ako može, nisu mogli da dođemo do profesora Rači, treba da mu uručimo ovo. Dakle, prate situaciju, ispituju teren u svim zemljama koje su im zanimljive, ali sad je vrlo teško reći da postoji neka zemlja na planeti koja Kinezima nije zanimljiva. Toliko su raširili tu svoju ekonomiju, ali mislim da ne odustaju od te taktike da ipak Rusija ide vojno, a oni ekonomski, da to njima najviše odgovara i da ne mogu da pronađu pouzdanih partnera. Njihovi odnosi sa Zapadom su vrlo zategnuti, to se videlo i na ovom poslednjem samitu kad je Xi Jinping održao lekciju Trudeau, američkom premijeru, znači jedan vrlo onako nastup odsečan, drzak, i ovaj se granuo do ovom tako. Reč je bila o nekim informacijama koje su isplivale u kanadskim medijima iz njihovog razgovora u četiri oka. Jest. Znači, to ne sme da se radi, to je diletantizam. Pogotovo ne sa Kinom. E sad, ti detalji nisu toliko bitni za Kinu, nego je si namerno napravio paradu, da mu stavi do znanja ko je ko. I, znači, tu vrlo teško da, dok je ta garnitura u Kanadi, može da dođe do nekih bitnih sporazuma. Oni su mnogo uradili za Kanadu i kanadski narod. Oni su im čitavu železnicu tamo od Vancouvera do Montreala napravili, pa na osnovu toga ostajali tamo da žive. Njihova populacija je velika, vidite vi u British Columbia, konkretno u Vancouveru, 71% je Azijata, znači Kineza, Indusa, veći broj nego crnaca i belaca. Tako da oni polako ekonomski zauzimaju sve delove sveta, naročito one koji su im od interesa.
A čudno je to sa samim Trudeauom, on je s obzirom da je predsednik države koja više nije čak ni prva iseljenička želja, pretvoren u nekog mačo playboya, bez naročitog pokrića. Pa, mi smo imali jednu aktivnost prema njemu, jer on je bio spreman na sve, samo da dođe do vlasti. U jednom momentu je to našoj državi odgovaralo, tada je Nikolić bio predsednik Srbije, ja sam imao kontakte s jednim lekarom, nažalost pokojnim iz Vancouvera, koji je bio porodični zubar te porodice Trudeau, i onda sam ja njemu ispričao da bih ja voleo da pokrenem inicijativu za štetu prilikom razaranja NATO ovde, gde Kanada vrlo mali ima udeo. E, on je rekao da on to može o tome da razgovara, ali da vidimo kako ćemo dođemo do toga. I onda ja kad sam to predočio tamo kabinetu predsednika Republike, bila inicijativa da ja odem za ambasadora da bi se to pokrenulo. Drugi projekat je bio projekat profesora Tome Jovanovića, koji je posle toga bio i ministar prosvete Republike Srbije, koji je imao projekat rekonstrukcije srpskih banja putem novca dijaspore. I pošto su srpske banje pogotovo interesantne za naše iseljenike u Kanadi, tamo im zima, fino dođu ovde se oporave, onda je to bio drugi projekat sa kojim bi ja išao. I treći projekat koji je umeđu vremenu i ostvaren je zaštita srpskog identiteta Nikole Tesle, pa je taj koji je otišao umesto mene za ambasadora ipak podigao na Nijagarini vodopad, ima spomenik Nikole Tesle, tako da od ta tri projekta samo jedna su uspeli da urade, da sam ja otišao bilo bi sva tri. A dobro, neko je najmanje košta. Ha, eto, vidite da ima tu pritisaka protiv naroda i protiv države, jer ja sigurno bi svom mandatu to uradio, jer Trudeau je to jako odgovaralo da ima jedan poen više od Harisa, koji mu je tad bio kao konzervativac, jedva ga je pobedio na izborima, a on je njega napadao za suviše proamerički stav, da sve radi što Amerikanci kažu. To je tad Trudeau njega napadao i tad mu je odgovaralo da kaže, evo mi ćemo, koliko je, 20-30 miliona duga, mi ćemo to da otplatimo. I onda bi ja to uspeo da regulišem sa državnim organima Republike Srbije i imate prvu zemlju koja je dala neka sredstva za ono rušenje što je NATO izazvao ovde, onda se pokreće zamajac, idete Portugal, Belgija, Holandija, ove koje su male, dok ne dođe do Sjedinjenih Država koja je od 105 milijardi dugo je 60. Ali sjajna jedna ideja, i vidite, ne može to takvi kao ja da misle svojom glavom i to nikako, samo mora bude polupismeni diletan da sluša samo direktive, eto to, tako može, šalju diplomatiju, to ne valja, nema tu inicijative, nema. Ne može iz jednog centra da se vodi diplomatija, to je potpuno drugačije zamišljeno u svim modernim zemljama. Ali eto, to je suština oko Trudeaua koja se dešavala te 2013. i 2014. kad je dolazio na vlast. Nažalost, sad takvih mogućnosti više nema, ali ostala je priča. Eto, zna on to da je to nešto trebao, sećam se da je začuđen bio kada je taj neki tamo otišao, ali dobro, to sad nema veze. Uglavnom, na tom zapadnom svetu, u tom zapadnom svetu sve je diktirano interesom. Oni su duboko međusobno sukobljeni kao ovako demokrati i republikanci, tako vam je u svim državama, ima po dve, tri glavne partije, između sebe su jako sukobljene i ukoliko im trebaju politički poeni, vaša zajednica predstavlja nešto, imate milioni nešto Srba tamo, ako glasovi im predstavlja nešto, oni će vam izaći u susret, to je deo političkog dogovora, što je za nas i našu državu u ovom slučaju bilo jako bitno, da bi oni imali veći broj glasova kojima će doći na vlast. I prilikom realizacije tih dogovora su korektni. Znači, kako se dogovoriš, oni uvek potpisuju neke ugovore, to bude realizovano, dok ovde znate kako je kod nas ni pisani dogovor se ne ispuni, a kamoli usmeni kada neko dođe na vlast. Koliko uopšte znamo o tom trenutnom svetskom ustrojstvu, zato što ima ona zanimljiva analogija da je problem Srbije što prvi čovjek Srbije nije u Beogradu nego u Vašingtonu, ali da je još veći problem što prvi čovjek Amerike nije u Vašingtonu. Da, pa dobro, ta anglosaksonska obavještajna zajednica je najmoćnija, tu nema šta dalje, oni su onako imperija za poštovanje, nažalost mi ne možemo nikako, evo već vekovima da s njima nađemo taj zajednički interes, jer su oni duboko suprotstavljeni Rusima. Znači, to je taj najveći globalni sukob. Ostali su svi praktično za potkusurivanje, Rusi su zauzeli sad čvrst stav, znači spremni su da se biju.
prikazali su to i odmah ovamo postoji zazor. Sad oni pokušavaju da ispune taj projekat Slavijani ubivaju Slavijane, da svi Sloveni, 150 ostalih Slovena da se napujda na 150 miliona Rusa, da se između sebe pobiju. Nažalost, uspeli su u tome, to je jako perfidna igra bila, ali nadamo se da će što pre ratno dejstvo da se završe i da se preostali Sloveni uzmu u pamet, jer nikako njima ne mogu na zapadu da budu veći prijatelji od Rusa. To je jednostavno nemoguće. Najveći sukob između Rusa i Poljaka, istorijski. Znači, to je ono što najviše opterećuje taj slovenski svet. Ali vidite, kad je formirana ta RAS akademija koju ste pomenuli, onda je mene profesorka Smilja Avramov učila, molim te, samo srpskim narodom se bavi, nemoj mi nikakve panslavize, tu svašta na tih organizacija, i to samo srpskim narodom se bavi. Tako da, suviše smo mi mali i slabi da bismo vodili čak i panslavističku politiku, a kamoli neke druge, treba da se okrenemo našem interesu. Kažem vam da ja ne vidim sedenje na dve stolice, ja vidim sedenje isključivo na zapadnoj stolici i da bi trebalo da se uradi nekoliko ključnih stvari. Prva i osnovna stvar je da se konačno da diplomatski status onom ruskom centru u Nišu. Znači, to već 10 godina traje. Mi smo momentalno, čim se Pokret srpske sabornosti osnovao, poslali to preko ove naše poverenice u Nišu, ona je otišla, predala i usput je predala jedan moj, pre samih dejstava videlo se da će dosta da strada onaj deo oko Odese, i onda sam ja napravio jedan predlog koji je otišao ministru Lavrovu da se taj predao ipak demilitarizuje, da bude bescarinska zona, jer bi to trebalo da odgovara i Ukrajincima. Da bi moglo normalno da ide ono što kuka stalno Zelenski, transport žita, ono, pa može, ali morate da izvedete vojsko da. A videli smo šta je bilo i sa tim, kada je odblokiran izvor žita koje je navodno bilo da za treće zemlje, odjednom počeli Englezi da jedu pogač. Eto, eto, znači koriste za te stvari, ali pazite, demilitarizacija Odese će sačuvati grad, a stvaranje čitavog tog dela za bescarinsku zonu odgovara i njima zbog šverca, trgovine, ostalih stvari, odgovara i Rusima, jer između Pridnjestrovlja i ovam ovog dela što su zauzeli imate jednu bescarinsku zonu. Kao Brčko distrikt, ja sam često taj primer davao da bi to bilo dobro rešenje. Vidim da je to onako fino prihvaćeno, ali neko to mora da ponudi. E sad, nijedna od tih strana nije to ponudio, šta njih bi neki dopis, tamo neki predsednik Pokreta srpske sabornosti pisao, to ih baš briga, nego samo su onako ukačili kao ideju da bi do toga moglo ipak u nekom periodu dođe. Ja se nadam da će takav biti razvoj situacije. A pazite, ako bi se to implementiralo, onda to možete implementirati na drugim mestima, kao što su Harkov, Kijev. Jer osnova specijalne operacije je bila demilitarizacija, denacifikacija Ukrajine. Tako su oni krenuli. Ali vidite sad dok je to došlo. Šta vidite kao, recimo, gornji minimum sa ove strane na koji bi se moglo pristati? Da li verujete da bi do dogovora lakše došlo kada bi Kijev na jedan dan prekinuo veze sa zapadnim liderima? Nisam to sad siguran, došlo bi, jer je došao dogovor u Minsku, je bio tako, bez uticaja zapadnih lidera, sad ne znam, ali ja vidim rešenje da granica bude na Dnjepru. Znači, to je ono što je jedino ovako kao neko prirodno rešenje koje bi moglo tu da se desi. Zaista, sve drugo odlaže sukobu nedogled. Mi smo sada inače prvi put mogli da vidimo da se i u samoj Ukrajini dešava jedan preslikan konflikt ili scenarij koji je zadesio našu reprezentaciju nakon svetskog prvenstva u Kataru, a to je da vodeći čovek ili selektor istupi i za neuspeh uglavnom optuži ljude kojima je koordinirao. Sada je to uradio Zelenski, kao da su narušeni odnosi sa aktualnim gradonačelnikom Kijeva, nekadašnjim svetskim prvakom u boksu. Pa obično se davljenik za slamku hvata, tako da ima Klička baš briga za Zelenskog, to je potpuno drugačiji odnos. Ovo je jedan cirkuzant, ovo je ipak bio ozbiljan sportista, ozbiljan privrednik, ozbiljan i gradonačelnik je bio. Tu će Kličko izaći kao pobednik, jer Zelenski će sigurno biti žrtveni jarac. On jeste dobio neke silna sredstva od Zapada zbog ovoga svega što je radio i sve to na Zapadu i drži, ali sudbina tih ljudi je
vrlo slična sudbina generala Mirković, koji je napravio tu 27. marta i onda znamo kako je završio u Londonu. Tako da, Zelenskom je ograničen vek trajanja, vidjet ćemo kako će sve to s njim da se izdešava, ali odgovara i Zapadu i Rusima. Jer Rusi, za Zapad smo objasnili kako se ponašaju, a za Rusi je ključno da oni objasne da je to mali, uski vrh ukrajinskog rukovodstva poveo narod stramputicu. Da su ostali njihova braća koja su zalutala zbog pogrešnih priča koje su im pričali Zelenski i ekipa oko njega. Tako da će Rusi iskoristiti jednog takvog lošeg lidera da u pokušaju povratka Ukrajinaca na pravi put. To je ono kako oni vide taj izlaz i tu nije nemoguće da će opet doći Kličko i opet Porošenko, koji nije teo da ratuje, jako je bio rusomrzac, ali nije teo da ratuje. A iskreno, vreme Janukovića u Ukrajini će teško da se ponovi, koje je bilo najbolje vreme kada je ona bila potpuno proruski nastrojena, jer to može da bude samo u ovom delu istočno Dnjepra. U zapadnom delu, ako se ovo ovako nastavi, to eventualno može da bude neka demilitarizowana zona pre ulaska u NATO, ili čak možda da bude granica između NATO-a i ODKB Saveza sam Dnjepar, to sad ne znam kako će da izgleda, ali Ukrajinu demilitarizovati znači da je moraš odseći potpuno uticaj NATO, a NATO je prisutan tamo skoro 10 godina. Pa to bi bilo zanimljivo, tačnije bilo bi zanimljivo kako biste ocenu dali ukoliko dođe do podale Ukrajine koju ste naveli, ali onaj ukrajinski deo koji se još uvek naziva tako ili pripada Zapadu pristupi NATO paktu, da li je Rusija u konačnici na dobitku ili na gubitku? Na gubitku velikom, jer ta granica je bila u Berlinski zid je bio ta granica, a sad i na Dnjepr. To je to što sam rekao tokom emisije. U konačnom je Rusija, u svakom slučaju je Rusija u gubitku. Pa čini se da ovo podseća na onu priču između Tesla i Edisona, kada mu Edison nakon godinu dana kaže ne razumete vi baš američki humor. Da, da, to je otprilike tako. S tim što je Rusija apsolutno potkovana informativno i nemoguće da oni nešto ne razumeju. Vidi se i po konferencijama za štampu predsednika Putina gde on objašnjava, na jednoj konferenciji je lepo objasnio državne sisteme Sjedinjenih Država i Ruske Federacije. Da je kod Sjedinjenih Država individualizacija, da se radi na individualnoj svesti, dizanju karakteristika jedne individue kroz sistem, dok je u Rusiji to kolektivni sport. Dakle, kolektivni, dodaj ti meni, ja tebi, nema nikakve sujete, mržnje, naravno ima, ali da oni rade na tome da je ne bude i da je potpuno svest drugačija što se toga tiče. Drugo, što on stalno priča i sve više o tome priča je potpuno pomanjkanje hrišćanske svesti. Da je u Rusiji jako razvijena i pospešena spadom komunizma, dok je ovamo to praktično jedna vrsta satanizma. Da je jednostavno, i kad se neko zove hrišćaninom, nema nikakve obličije hrišćanina. Tako da, sve je oštrije u tim retorikama i na konferencijama za štampu obelodanjuje ono što najviše opterećuje zapadni svet i otprilike se njegove izjave u tom smislu podudaraju sa izjavama republikanaca, dakle ne samo Trumpa nego i drugih republikanaca koji su za te porodične i tradicionalne vrednosti. Da li je Trump još uvek republikanska stranka? Ja se nadam da jeste, tu je došlo do nekih velikih sukoba, on je zapretio DeSantisu da ne sme se kandiduje za predsednika, iako je ovaj realno sada najbolji republikanski kandidat, ali nadam se da će uspeti međusobno da se dogovore, jer to mi je jedina šansa. Šta vidite kao idealan dogovor? Pa idealan dogovor je da ipak puste Trumpa još jedan mandat, jer on može samo još jedan mandat da bude, pa da sledeći bude DeSantis kandidat. To je bio idealan dogovor. Jer oni su sada bitku za Senat izgubili zbog međusobnog loženja. Znači, taman je fino krenulo, velikom većinom su trebali da osvoje kongres. Ovo je bila izjednačena borba gde se videlo da odlučuju milimetri u fotofinišu i mislim da je upravo jedna lažna
informatika kod naroda presudila da, koji su demokrate ubacile, da već ako imaju u kongresu takvu većinu republikanci, onda trebala bi ipak ravnoteža da demokrati imaju bar jednog više u senatu. To je bila u poslednjih nedelju dana njihova kampanja u kojoj su uspeli. Dakle, nemojte vidite kakav je Trump, on nagli su ljudi, bolje da bude ovako ovako namo, pa kao da se uspostavi neka ravnoteža. Eto, to je ta zamka u kojoj su upali glasačima, da smatram da ima ozbiljnih mahinacija u tom brojanju za senat. Pa tu je bilo sad, ispratili ste to verovatno pažljivije od mene, ponovilo se ono što je bilo na izborima. Opet je veliki broj elektronskih glasova, sada su oni pristigli obrnuto, trebalo bude da bude 51 za republikanci, 49 za zamenjeno je to. Ali ajde, kongres ima ogromno ovlašćenje, znači mogu ako hoće i da ne moraju da smene, ali mogu da maltretiraju Bajdena do iznemoglosti, da mu potpuno vežu ruke. I to je zanimljivo razmatrati, pošto kongres može da stopira odluke senata i pošto kongres zapravo i više odlučuje o samoj spoljnoj politici, da li će se kongres prilagoditi aktualnoj Bajdenovoj, recimo, režiji propagandi ili će zaista ići na svom ustrojstvu kako bi pripremio podlogu za nove izbore? Apsolutno će biti protiv Bajdena kongres, jer tu republikanci imaju dosta sigurnu većinu. Znači, sigurno će oni nešto pokrenuti. Ja sam rekao u prethodnom delu emisije, ima nekoliko stvari koje su njima ključne. Finansijske afere oko pomoći Ukrajini. Znači, to moraju... To ako se ne pokrenu, onda džabi im se ova kampanja. Onda impeachment ide. Impeachment ide sigurno, bilo kakva mahinacija u tom, to znamo još od afere Watergate, znači bilo kakva mahinacija u tom smislu da je vršena od strane predsednika, mora da ide impeachment. Nema tu priče o tome. Tako da ja se nadam da će to sve odmah početkom ove godine da se desi i onda tu ide jedan lagodniji period za ceo ostatak sveta gde se Amerikanci bave sopstvenim problemima. To je ono što je za nas najzanimljivije. Demokrate će imati veliku podršku engleske obaveštene zajednice, zato što je Trump u poslednjoj godini svoje vladavine isekao sve kontakte sa MI6 i Englezima i oni mu to nikad neće zaboraviti. Naravno, oni su sad pripremili za sve ovo, jer njihovo čedo je demokratska stranka, to je prava engleska stranka u Americi. Naravno, pokušajući sve preko senata da rade što mogu, ali u nekom narednom periodu vidjet ćemo šta će da se desi kada su u pitanju ovi nosioci krupnog kapitala, jer između njih ima ozbiljnih podela. Vidite, na primjer, da je Trump pokrenuo sudski postupak protiv CNN-a i tražio odštetu od $450 miliona. I sad vi gledate taj sudski postupak, sasvim je realno, jer tamo pljuje ga onaj novinar CNN-a, pas maslu što nisu rekli za njega, prikazuju ga kao nekog cirkuzanta, nekog ludaka, znači pogrdne izraze protiv njega. Znači solidan proces sa isplatom realnom za tu štetu koja je njemu nanešena. Paralelno s tim dolazi do suđenja sa Alexom Jonesom kao perjanicom Trumpovaca, koji je osuđen po tužbi jedne majke čiji sin je poginuo u pucnjavi, za koju je Alex Jones rekao da je namešten od strane duboke države. Kakav bezveze predmet, mislim. Nejasna krivica. I tu se odluči da on $965 miliona treba da isplati majici tog dečka za koga je tvrdio da je poginuo u pucnjavi namešteno od strane duboke države. Znači, ja ne verujem da bi osnovni sud u Paraćinu mogao da donese takvu bezveze presudu, verujte. Doduše, sad ima tu još jedan deo te priče, a to je da je on tvrdio da zapravo ta deca uopšte nisu ni poginula, nego da su sklonjena na drugo mesto. Pa se onda i to razmatralo na sudu, ali opet je da... Ama gluposti, mislim, to nije nivo te presude. To za uvredu može $20-30 hiljada da mu se traži, ali jedna 945. Tu se vidi da je to udarac od tog režima demokratske stranke prema svim eksponentima republikanaca. U ovom slučaju on je bio veliki Trumpovac, najzadrtiji od svih. Znači, pratio ga je od samog početka i polagao u njega velike nade. Ne znam sad kako će biti, on ima pravo na tužbu, ali tu se vidi taj duboki unutrašnji sukob između tog pristojnog hrišćanskog dela Sjedinjenih Država i ovih koji su
bliski režimu demokratske stranke, takozvani satanisti, koji jednostavno pre svega ne žele dobro svom narodu, onda ni celom čovečanstvu. Ni ukoliko se Amerika bude bavila svojim problemima, svima nama drugima će biti lakše, ali nadam se da ipak će ovaj deo tradicionalni i porodični pobediti u Sjedinjenim Državama, jer tek onda će biti dobro za celo čovečanstvo. Tako da mislim da će ključna bitka sada se vodi na severnoameričkom kontinentu. Da li eventualno sada možete dati neke predikcije kada dođe vreme izbora, koja će biti ključna demokratska pitanja, zato što je verovatno mnoge birače dočekao hladan tuš, jer je ta izborna matrica i glavni pokretač bilo pitanje abortusa. Republikanci su se bazirali na ekonomiji i ako ćemo pošteno sagledavati koliko god abortus bio problematičan, on čak nije ni zabranjen. Zabranjen je tek nakon 8. ili 9. nedelje bio. Radi se o tome da je to ipak problem koji pogađa 0,001% stanovništva, ekonomija i ono što oseti svačiji džep. Pa republikanci će ostati na tim ekonomskim stanovištima, ali ako Trump bude kandidat, on će koristiti obimno afere oko rata u Ukrajini, ta finansijska sredstva koje su tu opljačkana iz budžeta građana Amerike, to će da koristi bestidno, onako, beskrupulozno će to da... Onda, koristit će povećanje kriminala u Sjedinjenim Američkim Državama koje je nastalo posle njegovog odlaska zbog rušenja zida koje je on napravio prema Latinskoj Americi. Dakle, tu će sve te detalje koje je Biden posle uradio, a koje on nije radio, da koristi u propagandi. Znači, veliko je povećanje kriminala, tu droga ide sve kao autoputem, maltene, prolaze ljudi bez ikakvih dokumenata. Dakle, narušena je ona strategija koju on uspostavio, a koja je bila bolja za Sjedinjene Države. I treća stvar koju može da koristi je nekoliko tih uredbi koje je on potpisao, a koje je Trump, ako je Biden momentalno posle dolaska na vlast poništio. Jedna od tih uredbi je jako zanimljiva i odnosi se na biolaboratorije. Dakle, on je ukinuo rad biolaboratorija u Sjedinjenim Državama i zbog toga su one nikle u Ukrajini i u drugim mestima. A Biden je jedan od prvih ukaza koje je potpisao povratak tog načelnika za biolaboratoriju Sjedinjenih Država koga je Trump smenio. Dakle, to je jako zanimljivo. Ako se bude bavio i time u kampanji, onda će on da razotkrije ulogu establishmenta demokratske stranke i u svetskim dešavanjima, da im još pogorša situaciju, da bi dobio i neku stranu pomoć, u ovom slučaju rusku ili neku drugu, što bi njemu značilo. Jer znate, te priče o tome koliko je ima ruskog utice, pa oni imaju svoju dijasporu u Americi, to su američki državljani. Ima 2-3 miliona Rusa tamo, imaju pravo da glasaju. Gluposti u multietničkoj državi, ti kažu utice srpski ili ruski. Naši će on svi glasati za republikanci, ko što su nekad glasali za onog Blagojevića dok je bio demokrat. Inače, Trumpov potez oslobađanja Blagojevića bio u tom cilju da bi on možda preuzeo demokratsku stranku, ali to nije uspeo, nažalost. Tako da, ako bude ovakva dešavanja i razvoj situacije u Sjedinjenim Državama, onda možemo da očekujemo neki boljitak i u drugim delovima planete. Pa dobro, svet je uvek srećniji dok su oni zaokupljeni sobom. Pa, to je. Da, neka stara, više puta provjerena istina. Pogledao sam pre nekoliko podatak o broju ratova i vojnih intervencija koje su započele ili u kojima su učestvovale Sjedinjene Američke Države još od napada na Japan. Da. I vidimo da je to, pa brojka je recimo negde do 2015. je bio spisak, a broj je između 60 i 70. Muka velika, vidite da Trump nije pokrenuo nijedan rat. Tako da, ako po bilo čemu on treba da bude prepoznatljiv kao najbolje rešenje za Ameriku, onda je to. Jer zaista je želeo da okrene Sjedinjene Države ka privrednom razvoju. Dakle, da se prekine zarada putem ratnih dejstava u zemljama trećeg sveta. To je izgleda jedini biznis koji demokratska stranka prepoznaje. Oni ne znaju ništa da urade ovako konstruktivno i produktivno. I onda se čude otkud toliki teroristički napad i posljedno, pa mrze ih ti ljudi iz zemalja trećeg sveta. Očima ne mogu da ih vidi. Žele da im se osvete. Odlučuju se na čin osvete. Da osveti
sina, čerku, majku, sestru, babu, strinu, tetku, iz osvete idu tamo pa im podmeću bombe po Americi. Sami izazivaju to zlo koje im se posle vraća. Republikanci ne rade to. Dakle, to je jedan ovako ozbiljan pokazatelj da je došlo vreme da se napravi jedna reforma u Sjedinjenim državama na taj način da će, kao što je Trump rekao, da se Amerika konačno vrati Amerikancima. Ona je zaista više radila za tuđe nego za sobstvene interese. Stariji Bush je tek negde pred kraj života priznao da kada je došlo do svrgavanja generala Noriege, uopšte nije on to tražio, da je čak s njim imao prijateljski odnos, nego je engleska služba tražila od njega da ga svrgne. Pa je on morao, tamo drže ga za nešto putem ucene, onda je on morao da svrgne Noriegu. Eto, to su vam ti uticaji na koje Trump nije navikao, niti može na taj način da bude ucenjen. Pa i to je veliko pitanje, da li smo mi u proteklih nekoliko decenija globalno gledano imali lidera kome je dozvoljeno da dođe na makar to formalno lidersko mesto, da pre toga nije napravljena fascikla koja se po potrebi izvuče. Pa naravno da je sve pod ucenom, pa ste videli kako je bilo za mene kad sam išao, trebao da budem ambasador u Kanadi. Ne može čist čovjek da ode nigde, ne, da ne bi nešto sam dobro napravio. Ja sam ovako čovjek po prirodi, nikome ne bi napravio zlo, pa najmanje svom narodu i svoje države. Da sam otišao tamo za samo bi dobro bilo svima. Ne, sigurno je da tu dođe neki pod ucenom, pa mi ćemo da vidimo šta će onda uraditi, šta neće. Tako to je, ti ljudi koji zamišljaju da su vladari svoje nacije, svoje države, vrlo oskudni u idejama, oskudni u inicijativama, svima im se deca školu i inostranstvo, što nemaju namere tu da žive, kad ode u penziju će tamo kod njih. Računaju da tim vezama sa zapadnim službama rešavaju sve probleme, to se jako ružno završava. Jednostavno ne prate istoriju dešavanja šta se posle desi na kraju toj deci i tim porodicama. Dakle, prema mom skromnom mišljenju su duboko tupi i nedotupani, jednostavno ne možeš im ti objasniti da to tako ne valja, ni u duhovnom, ni u materijalnom smislu. Postoji ta kategorija koja se zove upliv kapitala i onda neka okvirna računica kaže sa zapada dođe 80% sredstava, sa istoka 20% na teritoriju Srbije i pošto je to povoljna analiza, da, tu se završi, ali se ne radi recimo ono raščlanjivanje od tih 80% koliko su subvencije, a koliko je kreditiranje. Pa to je ovlašna analiza iz drugog razreda osnovne, a do 80%, 75% je od naših iseljenika. I onda kakva ti je to računica? Tako da, što se tiče pokreta srpske zabornosti, mene, naša vizija da je zaista Srbiji mesto u Euroazijskoj uniji i ODKB savesu i da Beograd treba da bude najzapadniji deo te unije sa svim mogućim privilegijama koje to nosi. A to su ogromne privilegije kojih nismo ni svesni. Jer ako velike zemlje kao što su Kina, Indija, teže tome, Južnoafrička republika, Brazil, zemlje BRICS-a, koje teže ka tome, imaju neku perspektivu u narednih 50 godina kako bi trebalo da izgleda njihovi ekonomski razvoj, duhovni, materijalni, moralni, kakav god hoćete razvoj. Ako arapski svet se tome sada okreće, zašto se mi ne bi okrenuli? Nemamo nijedan razlog. Naša vlast pokušava da objasni da bi anglosaksonska obaveštajna zajednica ovde izazvala nemire, sukobe, rat na Kosovu, pa i za to služi neki prijatelj sa istoka koji bi to mogao da spreči. Oni onako svi rade putem ucene. Nisam siguran da je neko spreman da uđe u izazivanje sukoba na Kosovo ako bi mu neko sa ruske strane zapretio da će, ili kineske, na primjer, s kineske strane može izazoviti sukobe na Kosovo, mi se iskrcamo na Tajvan, da vidimo šta će onda bude. Zato treba imati jasan stav. Lukašenko je nekoliko puta rekao, ne može Srbija više tako na dve stolice. Ja sam seo u avion lovac i došao u vreme bombardovanja, nisu smeli da me gađaju. Znači, prekinuto je bombardovanje bilo tih dana kada je Lukašenko bio. Nisu smeli. Iako je Rusija bila u lošoj jednoj situaciji, ali jednostavno Lukašenka nisu smeli da odmore. Samo su ga naterali da leti nisko na pola kilometra od zemlje. To je sve što su mogli da mu urade. I nuklearna je sila Belorusije. Dakle, po tom činu se vidi najbolje kakav treba imati stan. Mi, nažalost, ne možemo da budemo kao Belorusija, jer on ima u zaleđini veliku Rusiju. Ali, ovo je daleko od beloruskog stava, što mi sada doživljamo. Da li može doći upravo do te vrste odmeravanja snage, a to je upotreba nuklearnog oružanja?
Nažalost, može da dođe do toga, to je velika opasnost za čovečanstvo i nisam siguran da ukrajinska strana to pokušava, nego da to pokušavaju upravo oni psi rata koji su angažovani u Ukrajini. Jer nijedan normalan Ukrajinac vam ne bi gađao elektranu Zaporožje. To rade oni plaćenici koji su unutar ukrajinskih snaga instruirani od NATO saveza. Dakle, onaj ko je rođen u Ukrajini sigurno nikad Zaporožje ne bi, jer oni su svesni šta to znači. Tako da te stvari mogu da dovedu do nuklearnog sukoba, nuklearne tragedije, nuklearne havarije, kako god hoćete, i ta opasnost visi u vazduhu. To je ono zbog čega je Ruska federacija rekla, mi idemo u vojnu operaciju da je zovemo denacifikaciju i demilitarizaciju, jer samo to može dovesti do trajnog rešenja kada je u pitanju nuklearni sukob. Ono što takođe može da se desi je upotreba taktičkog nuklearnog oružja, jer sa ulaskom ovih pet provincija u sastav Ruske federacije, prema njihovom ustavu, oni su dužni svim sredstvima da brane svoju teritoriju. Ovi su krenuli opet neke ofanzive tamo kraj istoku, sasvim je moguće da će Ruska federacija koristiti taktičko nuklearno oružje. Oni neće koristiti strateško, to je sigurno, osim ako ne budu izazvani u nekom smislu, ali taktičko je sasvim realno da će se upotrebiti. E sad, Rusija je nadmoćnija u odnosu na NATO što se tiče raketa od Kinđala do Sarmata, bolje su im rakete. Ne koristi to. Dakle, zaista su fair više nego što treba. U onog momenta kada NATO savez bude taj Dark Eagle ili koju već pravi hipersoničnu usavršio da bude do nivoa Sarmata, verujte mi, oni će to odmah ispucati na Rusiju. To je jedna velika razlika između NATO saveza i Rusije. Rusija sad trenutno ne koristi tu prednost. A postoje neki generali koji to tamo traže. Sad kad imamo prednost, sad to treba iskoristiti. Ali Putin to ne dozvoljava. Ne želi čovek da uđe u nuklearni sukob. Postoji jedna teorija, bez obzira što u nuklearnom sukobu nema pobednika. To je definitivno da bi Rusija čak bila i u lošijem položaju zato što ima manji broj metropola. Pa da. Tako je. To je tačno. Ali vidite, u vojnom smislu su sad nadmoćni zahvaljujući Sarmatu i tim raketama. Ovi nikako to ne mogu da im odgovore, osim što bi napravili neviđenu kampanju u mainstream medijima, sad recimo kad bi oni Sarmatom pogodili neku bazu, možda Bonstil pogode time, možda neku bazu koja im je najbliža. Da li ima šanse da možda izgrade neku blizu? Pa, ovo, u Nišu je najviše mirisalo na to. Da tu bude jedna ruska vojna baza. I ja, koliko znam, u razradi događaja to je nuđeno. Međutim, sadašnji ambasador ruski o tome ne želi da priča. Ja od vremena ambasadora Konuzina nisam imao razgovor u tom pravcu. Jednom je bila neka svečanost u Srpskom lekarskom društvu gde sam ja s Konuzinom dotakao tu temu gde je on rekao, znate šta, ja bih volao da ljudi na vlasti pričaju ovako kao vi, ali da biste vi negde došli, prvo mora domaćin da vas pozove, onako, i on meni bilo jasno šta mi je rekao. Tako da, nije to sve tako kako naša vlast prikazuje, naša vlast sedi isključivo na zapadnoj stolici, nema nikakvog sedenja na ruskoj stolici, a ruska diplomatija tako da nije agresivna, on jednostavno čekaju šta će ovde da se desi pa da sarađuju. Jer sarađivali su sa svima, sećate se, u vreme Tadićevog režima je bila saradnja sa Ruskom federacijom. Za Rus je bio zadužen Mlađa Đorđević, ovaj sad što ima oslobođenje partije. Eto, jedan od redkih demokrata s kojim ja komuniciram. Je bio vrlo korektan u tim odnosima prema Rusiji, vidi se da je čovek rusofil. Dakle, nemam nikakav problem s takvima da sarađujem, bez obzira što bili članovi demokratske stranke, kad ima tu prorusku ideju. Ali vidite, u današnje vreme, u to vreme se tačno znalo da je prozapadno orijentisana vlast sa elementima koji su okrenuti prema Rusiji zbog energenata i drugih nekih stvari koji su za nas potrebne. Dakle, bila je čista situacija, znaju. A sada se vrši veliko spinovanje, kako mi sedimo na dve stolice, a te druge stolice, ta nije ni hoklica, verujte mi, koja se sedi prema Rusiji. Tako da, tu je jedno veliko spinovanje kroz medijski prostor napravljeno, gde narod jednostavno nije
obavešten u pravoj situaciji da ovde anglosaksonska obaveštena zajednica vuče sve konce kroz državni sistem Republike Srbije, apsolutno i kadrovski. To je taj, ta stvar koju, jer mi to osjećamo na sebi, koji smo ovako za neki prosrpski stav, jer moj stav nije čak ni proruski, nego prosrpski, svi smo uniženi, degradirani, na radnim mestima, porodično, kako god hoćete, dakle jednostavno ne možemo da pomolimo glavu, najviše prosperira onaj koji je prozapadno orijentisan i onda on može da bude i antisrbin i prosrbin, sve jedno, je važno je samo da te zapadne vrednosti prihvata. Prema tome, tu politiku diktira naš državni vrh i oni su isključivo na zapadnoj stolici. Ima jedno pitanje koje ja volim da postavim, tiče se konkretno odnosa između Kine i Rusije u slučaju kada bi Rusija u ovom sukobu prošla bolje od svih očekivanja, to je da zauzme celokupnu Ukrajinu, da NATO pakt u nekom fiktivnom scenariju kaže u redu je, to je vaše, mi se ne mešamo, da li bi onda Kina promenila stranu, tačnije da li bi dalje težila toj multipolarnosti, ali tako što će sada pomeriti tas promenu svoje spoljne politike? Pa, u Kini se neće menjati taj komunistički sistem. Komunizam je u suštini ima ideju internacionalnu, znači globalističku ideju, ali naravno duboko suprotstavljenu ideji nosilaca krupnog kapitala. Dakle, ovi su globalisti tako da njihove privatne kompanije zauzmu ceo svet, ceo globus i da svi budu njihova radnička klasa. A Kina ima u smislu internacionale tu globalističku ideju da budu prava radnika, ono koje je mnogo humanije od ove ideje nosilaca krupnog kapitala. Međutim, oni su se odlučili za zauzimanje teritorija ekonomski i za njih je Ukrajina idealna teritorija, pre svega zbog žitnica i drugih stvari. Da li će, oni neće nikada ući u Ukrajinu tako što će Zapad da ih pusti u Ukrajinu. Oni preziru Kinu, gledaju na sve načine kako da im dođu glave, jer prema tim američkim nekim shvatanjima daleko veća opasnost njima preti od Kine nego od Rusije. Ako Rusi budu dominantni u ovom ratnom sukobu, oni će sigurno pustiti Kinu da uđe, jer Kina se već u Mediteranu kotvila, kupili su luku, Pireje, ono, imaju tu neka mesta ključna koja im odgovaraju za ono što bi, na primer, bilo tek njihovim širenjem ka području centralne Evrope preko Ukrajine. Dakle, ovo sa Kim Jong-om je u stvari na ulazak Kine na mala vrata u Ukrajinu, ta ponuda Kim Jong-u, pošto on je njihov čovek očigledno. Onda vam se otvara mogućnost za to da se proširi taj uticaj Rusije i među kosovskim svetom u potpunosti i ta saradnja bi onda bila čvršća i dugotrajnija. Međutim, tu Zapad ne sedi skrštenih ruku. Njihova najveća greška je bila što su oni posle dolaska Bajdena na vlast istovremeno krenuli i na Moskvu i na Peking. To se nikad tako ne radi sa dve velike sile. Dakle, odlučiš se za jedno, jer onda ih ti time zbližavaš. Oni su krenuli i na Moskvu i na Peking. Dakle, samo su zbližili stavove Rusije i Kine i usmerili ih jednu na drugu. Ali, sad šta je tu je, vidjet ćemo kako će Rusija i Kina da se dogovore oko ovoga svega, da li će uspeti u taj trougao da ubaci Indiju, jer Indija i Kina imaju nekih sporova. Da, to je te stvari oko granice. Jeste, nadam se da će Rusi tu da ispadnu dobri medijatori, jer mi po našem geostrateškom položaju možemo da im budemo najzapadniji centar, to je jako zanimljivo, to je budućnost ovde. Ukoliko bi se na to pristalo i onda bi dobili odgovarajuću zaštitu. A naprosto sa tim činjenicama koje imate na raspolaganju, odnos Kine, Indije, zatim Saudijske Arabije i Irana, koliko je Brexit održiv na neki duži vremenski rok, pa čak imamo i Argentinu i Brazil koje su takođe u poprilično promenljivim odnosima? Pa nisam ja siguran da bi Rusija gledala blagonaklono na potpuni raspad Evropske unije. Njima to ne treba uopšte. Čak mislim da su oni priželjkuju neki savez Nemaca i Francuza da bude trajniji. Jer Nemci nikada nisu faktički, mislim, na terenu uveli sankcije Ruskoj federaciji. To je bilo samo na papiru. Trgovina između Nemačke i Rusije traje. Videli ste ponašanje francuskog predsednika Makrona. On je tu nešto kao podržao Ukrajinu. U stvari je stalno bio da se to reši, da nema nekog
teških izraza prema Ruskoj federaciji, teške osude. Nije postojalo to kod Makrona, išao je tamo i kod Putina u kabinet. Znači, vidi se sa strane Rusije i Nemačke da su oni prinudno od strane anglosaksonske obaveštene zajednice primorani da budu protiv Rusije. To uopšte nije tako mirnim putem, nego praktično na silu, nasilnim putem su naterani na takve poteze prema Ruskoj federaciji. Znači, u budućnosti to zadržavanje Evropske unije na kopnu, dakle bez Engleske, bi bila neka budućnost u koju Rusija veruje. Jer verujte mi, kada je nastala ona kriza energenata, gde je Rusija rekla da mora sve da joj se plaća u rubljama, samo su se Sjedinjene Države zaštitile da ne propadne dolar. Euro je bio na izvolite, on je maltene već bio propao. Zahvaljujući Rusiji je opstao. Baš zahvaljujući ruskim manevrima u toj trgovini je opstao. Tako da se vidi u njihovoj budućnosti da su oni ipak okrenuti ka savezu sa evropskim zemljama. Sećate se da je Berlusconi pre 15 godina bio napravio sjajne ugovore sa Putinom. To je najbolje bilo za Italijane. Zahvaljujući tim ugovorima i na početku pandemije ruski vojni tim sanitetski došao da pomaže Italijanima. To je zahvaljujući tome što je Berlusconi uradio. Međutim, Berlusconija nigde ne je. Sa Berlusconija kaže da je jedini političar koji je i na političkoj sceni bio ono što je pre toga. Pa tako je. Identičan način života. Tako je, možda je i osiromašio čak. Ali vidite, njega nema. Kogod je zapadne Evrope napravio neki savez sa Putinom, odmah ga anglosaksonska obaveštena zajednica sklanjala. A to je budućnost. Jer nas vezuje isto kopno. Ovi su ovamo preko okeanski. Vidite, zbog toga je kraljica Elizabeta i povećanu pažnju davala svojim kolonijama. Dakle, Kanada, Australija, Sjedinjene Države. Znači, njoj je tu zanimalo. Ili videla ovamo da je to ipak jedna težak jedan proces potpunog ujedinjenja Evrope u koju ona nikada nije ni verovala. Dakle, suština je da ne mogu da se zaborave francusko-engleski ratovi, ne mogu da se zaborave ni francusko-nemački ratovi. Dakle, mnogo je tu krvi proliveno u Evropi da bi to tek tako funkcionalo. Jedini koji zaista mogu da naprave u Evropi nekakvu vrstu tolerancije mira su Rusi. Jer energetski vezuju, cevima vezuju Evropu. Dakle, to je jedini način na koji može da se Evropa osloni ako želi ipak da ima nekakav razuman prosperitet u budućnosti. Pre nego što se dotaknemo pokreta srpske sabornosti, da, samo još jedno pitanje. Da li je Amerika potencijalno preko Ukrajine pokušala da napravi sindrom nekadašnje Pruske, kada govorimo o sukobu sa Francuskom, a to je da jednu zemlju koja nije dovoljno jaka istoriju u prvi plan, a da onda druge zemlje naprosto izvrše sjedinjavanje plašeći se da njih čeka sličan scenarij. Pa znam, ali i taj sindrom Pruski, svi ti sindromi su stara zamka anglosaksonske obaveštene zajednice da izazove sindrom Slavijani ubivaju Slavijane. Njihovo je osnovno načelo da se izvrši depopulacija slovenskog stanovišta. Jer oni na Slovene gledaju kao sebi najveću opasnost. Vidite da je između Slovena najveća podela. Znači, najveći su sukobi između Rusa i Ukrajinaca, između nas i Hrvata, između Poljaka i Rusa. Znači, uvek je između Slovena i to je jedan specijalni rat koji tu traje preko 200 godina. Znači, to je ta suština. Jednostavno, jedan dobro organizovan narod koji je duboko suprotstavljen slovenskom narodu je odlučio da na svakakve načine mora da izvrši podelu između Slovena, versku. Pola su katolici, pola pravoslavci, kako god hoćete. Muslimana ima takođe. Dakle, da se izvrše podele u slovenskom nacionalnom korpusu kako bi se između sebe zavadili i onda ovaj druga grupa naroda, anglosaksonska, može da vrši, pa, em zarađuje na tom sukobu među slovenskim narodima, em svoju teritoriju ima zaštićeno od bilo kakvog slovenskog uticaja. Inače, pazite, Staljin i Crvena armija kao pravi pobednici Drugog svetskog rata nisu išli dalje od Berlina samo zato što nisu hteli. Potpuno brisan prostor bio. Bez problema bi došli do Lamanša. To su hteli. Ali jednostavno je on želeo da ima tu državu od Trsta do Vladivostoka gde će slovenski narodi biti dominantni. Zato je on išao na to da to bude kao internacionalno, da sve budu levičarski režimi, jer je tako bilo lakše. Nije mogu sad da nametne ruskog cara svima, ali šefa politbiroa je mogo da namesti svima.
Dakle, iza, to je bilo iza Staljinova ideja, zato oni od njega toliko satanizuju. E, posle kad je došao Hruščov, vidite sami kako je to bilo, kod nas je bio problem Tita koji nije teo da prihvati Georgi Dimitrova, 48. Dakle, anglosaksonska obaveštajna zajednica uvek pomagala te koji su bili protiv tih ideja o ujedinjenju slovenstva. Znate. Kada govorimo o pokretu srpske sabornosti, mogu naprosto jednostavno formulisati pitanje i ono bi glasilo šta nam je činiti i šta je pred vama činiti. Mi smo pokušali da napravimo jednu ozbiljnu izbornu koaliciju sa profesorima Ševarlićem i Nestorovićem. Dakle, profesor Ševarlić je predsednik upravnog odbora Društva srpskih domaćina. Dakle, najozbiljniji poljoprivredni projekti su došli iz te kuće. Ozbiljnih nema. Dakle, zaista od one deklaracije o GMO iskreni i svega drugoga što je radio, pa do ovog poslednjeg što je rekao na Etno sajmu, da ima plan kako da svake godine 60 milijardi dolara Srbija zaradi od rasada i drugih poljoprivrednih proizvoda, ja zaista nikada ozbiljniji plan nisam vidio. I tu je napravljen prvi sporazum, što se tiče profesora Nestorovića, od njega znate, njegovo udruženje Vitezova imalo 214.000 članova u jednom momentu i mi smo odlučili da napravimo tu snagu sabornosti srpskog naroda, gde bi pokret srpske sabornosti bio osnovina, kičma toga, zato što smo jedino mi registrovani za društveno-političku delatnost. Društvo srpskih domaćina i Vitezovi su drugačije registrovani. U stvari smo jedino mi kao pokret srpske sabornosti i ja kao lider tog pokreta registrovani u APR-u za političku, društveno-političku delatnost. Tako piše registracija. Svi ovi koji vam se u početku registruju drugačije pa se preinače svoju registraciju, znači da su imali neki interes. A mi smo zaista od početka tako registrovani. Tačni upravni odbor RAS Akademije doneo odluku pre dve godine da ipak mora da postoji jedan saborni srpski pokret koji bi baštinio svetosavska načela sabornosti i da se to zove pokret srpske sabornosti. Onda sam ja odstupio od svoje funkcije u RAS Akademiji, predsednik Akademije je sad profesorka Tatjana Olujić, a ja sam preuzeo rukovođenje pokretom srpske sabornosti, jer vidite, RAS Akademija kad je radila neke projekte, desilo se često, pogotovo ova vlast je to radila, da taj projekat oni sprovedu i prikažu ga kao svoj. I vi kad ste Srpska akademija, ozbiljna, dakle ne ova koja je budžetska pijavica misleći na sanu, vi se onda protiv toga ne bunite, jer vi radite altruistički. E, kada je u pitanju pokret koji je društveno-politički, onda tu nema kićenja tuđim perjem, mora da se zna šta je pokret srpske sabornosti uradio. Mi smo, recimo, pokrenuli inicijativu za povratak moštiju kralja Milutina još pre dve godine. Baštineći vrednosti RAS Akademije, jer je tamo akademik Peđa Mitrović radi čovjek 20 godina na tome. I sad odjedno koalicija NADA izlazi sa tim predlogom. Jeste vi uradili nešto, jeste vratili moštiju, onda ne smete da pominjate to, jer je to intelektualna krađa. To je naša inicijativa, kako smete to da pominjate? U slučaju da ste ih vratili, nema problema. Odmah dobijate sve privilegije i mi priznajemo vama da ste se vi time bavili. Ali ovako za dnevno političke poene da vi izađete na mikrofon i to treba vratiti mošt i to je naše. Kakav je smisao toga? To je politički hoštapleraj, tako ne sme da se radi. Tako da je pokret srpske sabornosti zauzeo čvrste stavove čestitosti i poštenja. Kod nas su ljudi neopterećeni krivičnim i prekršajnim delima. To je vrlo retko danas u političkom svetu. Svako ima bar neku mrlju pogodu za manipulaciju one ustanove iz Banjice, kod nas toga nema, nepristupačni smo tom delu vlasti, nadamo se da u buduće možemo da budemo okosnica nekorumpiranog državnog sistema, iako to nije popularno, vidite da vlastodržci u ovoj zemlji pokušavaju da objasne da u vreme sveopštih dešavanja hoštapleraj se isplati, crni fondovi, da to jednostavno tako mora da bi nacija opstala. Sećate se u vreme pandemije, predsednik govorio kako agenti bije idu s keš parama i koferima po svetu da završaju poslove za državu. Pa tu je ono pitanje, ako je nekorumpiran, da li je sistem? Pa vidite, mi ne mislimo tako, razumemo te potrebe da treba izbeći to, pazite, nismo mi ti koji smo doveli strane banke ovde da kontrolišu situaciju. Dakle, režim Slobodana Miloševića je ipak imao srpske banke ovde na terenu. Posle 5. oktobra su ih doveli oni koji sada sede u vlasti, jer Srpska napredna stranka je sve samo nije to. To je bivša demokratska stranka i G17. Jedina radikalka iz
naprednjaka je Maja Gojković trenutno. Ostalo nema ni jednog iz radikala. Prema tome, to je isto ono što je bilo 5. oktobra, samo umjesto Tadića predsjednik Vučić. Dakle, oni su doveli zapadne banke. I vi sad nama pričate da je neophodna hoštaplera da biste vi izbjegli tokove tih banaka koje ste vi doveli ovdje. Mi smatramo da treba da postoji čestita i poštena država na zdravim odnosima, da to bude kao nekad. Da se ojačaju još te dve, tri komercijalne banke, ne znam koje još postoje, ako postoji jedna poštanska štedionica, valjda te dve, još 10 da se napravi, da pokušamo da krenemo nekim tokovima, bez obzira na pritisak tog zapada. Ako ne možete srpski, dovedite ruski, dovedite kineski, oni neki drugih zemalja koji su suprotstavljeni tim zapadnim bankama. Tako bi to trebalo da se radi, ali ljudi koji ih ne dovode su ljudi pod ucenom. Naša vlada se očigledno sastavlja u dve, tri anglosaksonske ambasade. Vidite da su to žene njihovih direktora firmi, gluposti neke koje dobijaju pasoš dva dana pre stupanja na ministarsko mesto. To je karakteristika banana države u okupaciji, kolonije, kojom upravlja kolonijalni upravnik po volji te dve, tri anglosaksonske ambasade. Protiv toga se bori Pokret srpske zabornosti, želimo da se vrati dignitet pre svega u državne organe Republike Srbije, pri tome razumemo da u vreme demokratije mogu da postoji te težnje da je za nas najbolje da budemo zapadna kolonija, da je to jedino takav biološki opstanak, da ne možemo mi da prođemo bolje jer ćemo protivno ako se budemo bunili da prođemo kao Libija i Sirija. Razumemo te strahove i ukoliko je to strah za biološko i duhovno očuvanje srpskog naroda, spremni smo i s takvima da razgovaramo, mada je naš stav jasan. Evroazijska unija, ODKB, Savez, da bi bili zaštićeni vojno. Vidjet ćemo šta je od svega toga utopija. Po nama država ide jednim negativnim tokom. Nikako nije smjelo da se desi glasanje u Ujedinjenim nacijama gde ste vi neutralni po pitanju rezolucije o nacifašizmu. Kakva sramota za 2 miliona žrtava srpskih koji su pali tokom nacifašizma. To je nezapamćena ljaga u istoriji srpskog naroda koja se desila da vi budete neutralni tim povodom. Dakle, kompletna diplomatija je za jednu ozbiljnu reviziju. Tu ima elemenata i krivičnih i prekršenih dela za koje treba da odgovaraju ljudi. Ja sam rekao jedan primer kad ja nisam otišao za ambasadorka, kakva šteta je nastala za državu Srbiju, koju niko danas ne priča, nego svi izbjegavaju tu temu šta se desavalo 2013-14. Što za ambasadora čovjek koji pokro slike u otavim ambasadu. Užas. I ti šalješ takvu ličnost umjesto mene. To je takva bruka i sramota da ja nemam reći. A to je najmanje što se dešavalo po našim ambasadama. Dakle, doktrina postavljanja ljudi od zlaoci od gore majke koji su pod ucenama bije je jako jedna loša doktrina. To se radilo vrlo pažljivo u vreme UDBE, gde se zna zašto je neko ucenjen. A ne tako da je ucenjen za neke milionske vrednosti, pa ne možeš ti da ga uceniš. Jednostavno, on je posao završio. Opljačko je nešto u milionskoj vrednosti, ta tvoja ucena što ti kao agent bije sediš njim u kafani pa mu preporučiš nešto da uradi za državu, to od toga nema ništa, on će naći drugu kombinaciju sa agentom neke službe koja je jača od tebe. Tako da je na taj način, tim pogrešnim pristupom, upropaštena naša država, reformom tih obaveštajnih službi koje su jako loše ispale, vidi se da je upravo kroz specijalni rat vršena reforma obaveštenih službi, da bi došli najgori kojima Zapad dobro manipuliše. Nije vam ruski uticaj tu nikakav bio. To je isključivo sa Zapada došlo da se obaveštene zajednice u Srbiji reformiše tako da bi oni mogli da nas kontrolišu preko loših kadrova pod ucenom. Eto, to je suština obaveštenog rada ovde protiv koga se bori Pokret srpske sabornosti. U svakim službama ima čestitih patriota, rodoljuba, ne volim tu reč patriota, mada je Trump često upotrebljava, ali rodoljuba prosrpski nastrojenih, nažalost, nema više bez cene korupcije, vrlo malo, ali tih malo koji ima, u slučaju našeg dolaska na vlast bi bili načelnici službi, direktori tih službi, i da vidimo da dođe do korenitih promjena. U jednoj od vaših emisija Branko Dragaš je objasnio da je od 5. oktobra do danas 250 milijardi dolara otišlo iz Srbije tim tokovima putem tih stranih banaka i to sve te provizije koje se ovde uzimaju od naših građana odu posle na zapadu. Dakle, to je iznos koji je više nego duplo veći od onoga što nama NATO duguje za bombardovanje. I uz taj iznos to vam je znači 355 milijardi dolara. Pa vi znate šta bi to značilo za Republiku Srbije u ovom periodu? Znači, plate bi bile između 4.000 i 5.000 evra, penzije između 2.000 i 3.000 evra. Samo da se spreči pljačka. Dakle, osnova sabornog pokreta srpske sabornosti je sprečavanje korupcije i kriminala, u tome se
ne slažemo sa mnogim političkim akterima koji to pro forme kažu, a nemaju ovakav plan za izvršenje, jer su sami upleteni u razne kriminalne delatnosti. To je osnova za normalan život 70% populacije koja nije u ovome, otprilike negde 30% duboko upletene u te mreže, ostalo su sve sitna prekršajna dela koja se lako prevaziđu. I ako taj 70% čestitog i poštenog naroda u Republici Srbiji bude želeo, Pokret srpske sabornosti bi uzeo učešće u nekoj vlasti, da jednostavno implementira ovo što sam ja ispričao i dokaže da je to sasvim moguće, da ne živimo više u zabludi kako eto mora zbog svečnih dešavanja da se bude hoštapler. To vam je kao što Ivica Dačić objašnjava da vi morate da budete devojka za sve, da može sa svakim da postigne politički dogovor. Pa kako da postigneš, na primer, sa nacifašistima politički dogovor? To mi nikako nije jasno. Kako, recimo, sa njima da postigneš dogovor? Mi smo se dogovorili prosle 45. da svi mora da budu antifašisti. Pa kako možeš da sedneš njima, bilo gde? Dakle, to su neke stvari koje su nepomirljive u političkom životu, gde jednostavno morate imati crvene linije preko kojih se ne ide, ako želite da se bavite ozbiljno onim zašta ste registrovani u APR-u, a ne da se neko bude registrovan protiv prirodne vakcinacije, sad se bavi ratom u Ukrajini. To je čista laž i prevara onih osnivačkih akata na kojima ste osnovani. Tako da, politički život u Republici Srbiji se zbog delovanja kroz taj specijalni rat anglosaksonske obaveštene zajednice spinuje tako da ima hiljadu nekih aktera, hiljadu analitičara, hiljadu pokreta, bez pravih ideja, pravih inicijativa, od tuda i potiču te intelektualne krađe i RAS Akademije i Pokreta srpske sabornosti, a krajnji cilj je očuvanje ovakvog nakaradnog sistema koji je samo nastavljen. Dakle, 2012. godine je izvršena prevara građana, jer vidite, ako bi neko uzeo u svojoj političkoj kampanji samo ona predizborna obećanja iz 2012. godine, ja bih lično bio zadovoljan. Sva obećanja koje su tada data važe i dan danas. Ništa tu specijalno nije ispunjeno, a problemi su samo nastavljeni. Dakle, predizborna kampanja iz 2012. godine kojom je Vučić došao na vlast, ja mogu i dan danas da je potpišem, samo šta smo radili 10 godina. Ništa. Izgubilo se neka predizborna obećanja. A akteri su isti oni koji su to obećavali. Dakle, tu je suština problema našeg političkog života i Pokret srpske sabornosti će se boriti za te cilje. Profesore, hvala vam na vremenu, na molim rečima i na idejama. Hvala i vam. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.